Ja sam u tom govoru rekao: Kosovo i Metohija su sveta srpska zemlja i srpski narod je više puta kroz svoju istoriju ratovao za Kosovo i Metohiju, prolio reke krvi i more ljudskih života, i mi današnji Srbi znaćemo da to cenimo i prolićemo nove reke krvi ako bude trebalo, ali će Kosovo i Metohija ostati srpska zemlja. To sam rekao i to i danas ostajem pri tome i do kraja života ću to zastupati, i Kosovo mora, dok postoji jedan Srbin, srpski narod neće odustati od toga da Kosovo i Metohija ostane sastavni deo Srbije. U istoriji Srbije, i zbog toga želim svima da se zahvalim koji su danas došli da podrže ovaj miting i da pošalju sliku svetu da nismo mali, da smo složni i da smo spremni da odbranimo ono što je naše. Jako mi je žao što fizički danas nisam sa vama, ali želim svima da stavim do znanja da smo moja familija i ja srcem uvek uz Kosovo. Mnogo mi teško pada cela situacija, jer svi znamo da se istorija srpskog naroda pisala na Kosovu. Kosovo je Srbija i tako treba zauvek da ostane. Idemo od desna! Srbija! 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 Idemo od desna! Srbija! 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 Idemo od desna! Srbija! Srbija!